priča iz jedne daleke zemlje, pune ljubavi. Sedim sa svojim vodičima u logoru namada u indijskoj državi Rađastan. Koji je dan? Koje stoleće? Nije važno. Važno je da je večer. Nomadi ne veruju u rođenje i umerenje dana. Nomadi veruju u izlaz i zalaz sunca. Sedimo uveče oko logorske vatre i raspravljamo o minulim danima. Ovde se ne govori o danu koji će doći, jer možda je dan odlučio da se ne rodi. Cilj nam je jezero plavog lotosa. Razgovaramo o kamilama, o pečama, o luji, o horizontu. Moji vodiči mi stalno govore da je njihova kuća u horizontu, ja to ne razumem i uporno gledam u vatru dok oni počinju priču o jezeru plavog lotosa. Sitara vodič koji već 40 godina luta pustinjom tad, u potrazi za svojom kućom u horizontu, počinje priču. Kaže, Brahma je kreirao ovaj svet, Višnu ga je zaštitio, a Šiva ga razdara da bi Brahma ponovo mogao da kreira. Kao bog kreator, Brahma nije lišen moći ljubavi. Jednoga dana, dok je kosmičkom brzinom obilazio svet, spazio je prelepu mlekaricu iz ovog kraja. Znate, u to vreme ovaj kraj je bio bogat travom, drvećem, reke su tekle pune mleka i ljudi su živjeli u izobilju. Brahma se zaljubio. Sleteo je i zamolio mlekaricu da ga oženi. Došao je Brahmin i izvršio čin obećanja ljubavi, što mi Indijci nazivamo ženidbom. Zaorila se pesma i ples, a ljubavnici, gledajući jedno drugo u oči, nisu ni primetili ženu Brahme, koja je kosmičkom brzinom doletela, ispazivši svoga Brahmu u zaljubljenju s drugom, u tipičnoj ženskoj ljutnji pretvorila je sve mlekarice, sva stabla i svu travu u pesak. Brahma, videvši svoju ljubav pretvorenu u pesak, pustio je jednu suzu. To je jezero plavog lotosa. I svi oni koji veruju u ljubav, u nadu i poštovanje, jednom godišnje krenu kamilama, slonovima i pešice da se okupaju u suzi Brahminoj, to jest u jezeru plavog lotosa, ne bi na taj način dobili nadu da će u sledećem životu, ili ako se ponovo rode, moći da vole kao što voli Brahma. Slušam priču i razmišljam o tome šta je to kosmos, šta je to život, šta je to smrt, ko smo mi, kako je lepo voleti, a kako da se voli. Da li se ljubav čeka ili se do ljubavi odlazi. Oko mene se čuje galama male dece i glasovi rađastih žena, žena mojih vodiča. Ljudi se spremaju za spavanje. Gledam lice u osiju vatre i divim se lepoti, lepoti duše koje ove ljude tera da se stalno miču u krug ka horizontu i zavidim im, jer oni znaju da će jednoga dana stići horizont. Svano je novi dan, dan je odlučio da se rodi i svima nama dao jednu novu šansu. Nomadi su sretni, deca se igraju oko kamila, a žene pripremaju tradicionalni indijski doručak čapati ispečen na baligama kamila. Gledam mapu i pitam vodiča kojim putem da krenem. Na sever, ka horizontu, sav, radosno mi odgovorim. Tovare se karavane, ti krepe prva, a dobro mi ostalo. Već mesec danas smo na putu. Jezero plavog lotosa još uvek je san. Zaustavljam karavan i što je vodiča da pronađu mesto gde ćemo postaviti logor. Prolaze minuti, a zatim i sati. Mojih vodiča nema. Naređuju se pale vatre i rastovaraju kanjure. U sred tog meteža, moji vodiči dolaze, basi se pred mene i kažu: sad, ostavljamo te, mi se vracimo nazad. Šta je bilo, pitam ja. U čemu je problem? Sad, 40 godina lutam pustinjom i nikada nisam video da je neko napravio kuću na pečnoj dini. Pa šta onda, pitam ja? Sad, to nisu čista posla, posla đavola.
niko normalan nema razlog da napravi kuću na pečnoj dini. Za nas nomade, naša je kuća horizont. To je svoje plave boje, boje neba i one žute, boje peska. To je naš dom. To večer pomirujem i spavam u logoru. Sledećeg dana zamolim moje vodiče da im pokažu to čudo za njih. Jašamo jedno dva sata i dođemo do kuće na pečnoj dini. A ispred kuće sedi starac sa dugom belom bradom i dugom sedom kosom. Priđe mu, pozdravi ga na tradicionalni indijski pozdrav, starac ga pozdravi i zamoli ga, da sedne. Sedimo pola sata, niko ništa ne govori. Posle pola sata usudim se, pokrenem se ka starcu, pogledam u oči i pitam: starče, molim te reci mi, zašto si napravio kuću na pečanoj dini? Moji nomade misle da tu kuća ne treba, za vas nomade je kuća horizont. Stara se okrene ka meni, pogleda me i kaže: mnogo godina sam lutao ovom pustinjom tražeći ljubav. U tom traženju sam ostario, umorio se i napravio sam kuću da bih čekao ljubav. U tom čekanju sluh mi je oslabio, vid isto tako, a više ne mogu ni da hodam. I dalje sam čekao i znam da imam još malo vremena ispred sebe. A takođe znam da je ljubav došla, zakucala na moja vrata, a ja sam bio toliko star da je nisam čuo. Sada spavam ispred svoje kuće, da ako ikada ponovo dođe, da mogu da je čujem i vidim.